Šta je ono što je ova televizija podarila svima vama? Prikovala vas je za stolicu i netremice ste gledali božanstvenu seriju koja je ravnopravna sa svim najboljim serijama u svetu, a to je Ranjeni orao. Dječe, kako si se oporavila duša i popravila si se. A što smo se bili uplašili? Pa mi... Anđelka! Kako si? Dobro, hvala vam. Divno izgledaš. Hvala vam. Sviđenje. Čitali smo ono, što je to bilo, Anđelka? Gospođo, pardon. Pardon, gospođo. Nenade, pa otkud vi? Ja znate da sam mislila da ste me potpuno zaboravili. A kako bi ja mogu da zaboravim vas obe? I Anitu iz Malinske i Anđelku iz detinjstva, jeli? Pa kad ste stigli? Vaša mama je kod nas, a nije mi rekla da ste ovdje. On mene ne voli, mama. Šta ti pada na pamet? Pa ne bi te isprosio da te ne voli. Pa on je lep, njega vole sve žene. Avijatičari, a za avijatičarima najviše luduju. Pa i ti si ludovala za njim. Primetili ste sigurno ove divne haljine i zato sam ja u studio pozvala glumice koje te haljine nose. Ja bih molila da dođe Nela Mihajlović. Izvolite, Nela, sedite. Dobar dan. Dobar dan. Čast mi što sam vaš gost. A i meni, da znate. Onda imamo Jasminu Ranković. Izvolite. Baš mi je drago da ste došli. Dobar dan, gospođa Mira. Dobar dan, izvolite. Sloboda Mičalović-Četković. Izvolite. Hvala. Sedite. I Kosti Morak, Ivanka Krstović, dobar dan. I sve čestitke kako ste ovo osmislili. Jeste gledali žurnale, šta ste radili? Pa pre svega učila sam. Kako? A osim toga odrasla sam u kući okružena fotografijama od 900. do 40. Tako da to mi je već bilo negde na pameti sve. Završila sam taj fakultet, pa sam se snašla. Je li ta moda bila lepša? Pa po meni jest. Je bila ženstvenija? Mnogo ženstvenija, otmenija, žena je imala drugačiji korak. Kad obuče takve cipele, kad obuje takve cipele, kad obuče takvu haljinu, stavi šešir na glavu, rukavice, sigurno je bila otmenija, sigurno je lepše hodala, pa evo vidite i po našim glumicama koje kad obuku tu halju, te modele odmah odjedanput postanu ženstvenije, koliko god da su lepe i u današnje vreme, ali opet ova je moda mnogo lepša. Da li se vi drugčije osjećate kada se tako obučete? Apsolutno. Šta osjetite? Dostojanstvo, ponos i neku vrstu nevinosti, naivnosti. Elegancije. Da, pa vidite kako dok priča ona ispravlja kičmu. Da, obučete ovu haljinu, stanete na ove štikle i odjedan put izađe sve iz vas. Imate potrebu. Ono ženstveno, ono suštinski ženstveno. Nekako postanete prava dama, zato što upravo što kaže Nela, nema sedenja kao u nekoj opuštenoj. Evo vidite kako ja sad već sedim, inače ovako privatno, ne, dok ovaj kostim nije ovako na meni. Ali moram priznati da zaista su nam dosta pomogli ovi Ivankini kostimi, bar meni, evo ja govorim u svoje ime, i čini mi se da je karakter Anđelke itekako ispraćen kostim. Da li su to boje u pitanju ili materijal koji je tako lepršav, ono za čemu moja Anđelka čez. Kome da zahvalimo za šminku, to je? Vida Biro. Vida Stevović. A Milanu Perišić za ove lepe šešire. Za lepe šešire. Šeširi su imali određeni značaj, je li tako? Da. Nisu mogli izaći na ulicu. Da, žene nisu izlazile bez šešira. Ja sam to naučila kroz ovu seriju. Jer bilo par puta sam imala neke svoje želje da bih voljela da mi je frizura i da nemam šešir, međutim to prosto to vreme nije dozvoljavalo. Čak su žene i to sam od Ivanke naravno prvi put čula, obično ja sam mislila da u pozorištu je nepristojno imati šešir na glavi.
Međutim, da tako, u to vrijeme žena i tekako nosila koje su se nosili prepodne veliki šeširi, nego manji šeširi, tokice, evo, to su otprilike ove tokice koje smo ovdje doneli da se vidi. I znate šta je još divno? Rukavice. Rukavice obožavam. Znate šta imam utisak? Da ćete vi ostati tako kostimirani. Zašto? To vas na neki način štiti. Daj vam jedno dostojanstvo. Jel' tako? Vi ako uđete ovako u radnju, niko neće moći da vam kaže nešto neprijatno. Apsolutno. Da. Jel' da? Apsolutno. Da, evo, ovaj kostim, izvini, molim te, prosto na stara, evo, mi svi nekako pričamo, ja pričam glasno, tako. Ma glumimo, faliramo, faliramo. Od jedan put uđeš u taj lik, onda ne smije se preglasno, ne priča se preglasno, prosto te tera sve to da imaš neko drugo držanje. Ja sam razmišljala šta je ono što je ova serija dala. Ona je dala u stvari određenu vrstu nacionalnog dostojanstva. Drugim rečima, pa mi smo se lijepo oblačili. Znali smo da se ponašamo, jel da? Yes. Jednostavno su se i muškarci prema nama sa nekim pažnjom ponašali. I vi vidite tu neku vrstu pokušaja ravnopravnosti, ali kao da postoji neki romantizam koga nema. Nema više. Ne. Jel ga imaš? Nema više. Pa, evo, zamislite sad recimo da ja sedim u farmerkama sa golim stomakom u majčici. Ha? Jel bi bilo razlike? Velike. Mislim da bi bilo velike. A samo kažu, to je odelo, jel? Mislim toga, tad su i kreatori, a i žene imale maštu što se oblačenja tiče. Danas su svi uniformisani, danas se sve devojke oblače isto, sa golim stomacima, sa kratkim majicama. A tada je to nešto bilo drugo. Evo, Bobin šešir kakav je. Nije mogla druga žena da ga ima. Nelin šešir je ovako. Znači, svaka je drugačija. A sad su uglavnom ove mlade devojke oblače na isti način uniformisane. Zašto je to tako? Pa nedostatak mašte, apsolutno, i neka možda i vremena. Moda, možda gledanja, moda koja nameće. Da, možda gledanja i kopiranja nekog drugog. Ma to apsolutno. Potpuno izgubljeno svoje ličnosti. Nema identiteta. Ovo identitet, svaka žena imala svoj neki identitet. I trudila se da bude drugačije obučena od one druge. Trudila. Dakle, evo, moja Anđelka nije iz bogate kuće, pa da sad ona ima neke najdivniju toaletu, a Ivanka se potrudila da opet ona ima svoj neki stil oblačen. Iako nije bila sada, kažem nešto, novčana. To je tetka, da. Tetka, da. Tetka, tetka šila rukama. Tako i ja sve sama, Nado, sve sama. Ovako, šta doživljavate sada na ulici? Slušam vas. Šta vam se dogodilo skoro? Ja živim preko puta Merkatora i tamo sam vrlo često, kupujem i hleb, znači svakodnevno sam tamo i ove prodavačice su divne, prosto dive se seriji, dive se tom vremenu, tim ženama, oduševljene su. Gospodje Nado, divne su, divne. Vama šta kažem? Pa znate šta, evo sad na Ibarskoj magistrali u MV Pumpi, dala sam 3 autograma, to je odlično, fantastično, nego mi je jedan dečko rekao, pa vi ste mlađi nego što izgledate u seriji, malo me to zabrinulo. Ja moram priznati, mene stalno sad pitaju novinari kako sad ta popularnost i to. Verujte mi da ja čak ni ne pomislim na to. Jer se meni prvi put sad dešava da me ljudi zaustavljaju na ulici. Koliko dugo ste glumica i koliko uloga izdala? Pa 10 godina, ali sam dosta, mislim, ja sam radila. Ne, svako. Ali hoću da kažem samo jednu stvar, da me zaustavljaju i kažu hvala. U nekim teškim trenucima kada su se nalazili, kaže, vi ste sa vašom serijom mene vraćali u život i vraćali mi nadu da će biti bolje. Tako da je to nešto što sam prvi put sad doživjela, i taj osjećaj da nekog usrećite, da nekom probudite neka lepa osjećanja, mene to zaista onako jako, jako imponuje. Vi? Pa, prosto sad dok slušam Bobu, prosto nemoguće ne spomenuti Šotru, koji je pre svega zaslužan, pre svih, i najzaslužniji za sve ovo. Za takve reakcije publike, za takvo naše uživanje dok smo igrali, za takvu inspiraciju Ivankinu za ove kostime. Znači, koliko se dugo glumica? Od 93. Jel tako? Lakše tako da kažem, nego da izgovorim da še. A to ti je pametno. A vi? To ti je pametno. Evo, ja ću reći, znači 23
6 se bavim glumom, 24 sam zaposlena. Je li tako? Da. Moć televizije. Moć televizije. A meni je posebno zadovoljstvo, Ivanka Krstović, što je došla u studiju. Do vas je jako teško, moram da kažem, bilo doći. Kao i do vas od svih obaveza, jer svi bi želeli, je li tako? A da dođete ovako kostimirane, hvala vam puno. Stvarno, puno, puno hvala. Hvala vam. Učinili ste posebnu čast i ovom programu i kući u kojoj radim.